Uoči Dečije nedelje, a u susret Svetskom danu čistog vazduha, Ekološko-edukativni centar Mačva zajedno sa odredom izviđača Hajduk sproveli su akciju sadnje drveća na Dečijem igralištu u Klenju. Organizatori su ukazali na važnost očuvanja prirode i zdrave životne sredine, kao i da se malim koracima može doprineti da mališani dobiju lepše i bezbednije mesto za igru i učenje okruženi prirodom. Ja sam Vladimir Ristić, Ekološko-edukativni centar Mačve. Uoči Međunarodnog dana deteta i Dečije nedelje koja slijedi, odlučili smo se za ovu akciju u Klenju da posadimo na Dečijem igralištu drveća. Mi iz Ekološko-edukativnog centra, zajedno sa neformalnom organizacijom Hajduci, odlučili smo se za ovu akciju u cilju sređivanja prostora gde se deca igraju, da im omogućimo lepši, prirodni i zdraviji ambijent. Svako novo drvo je izvor života i zdravlja i svakom ovakvom akcijom pomažemo očuvanju i unapređenju životne sredine. Apelujemo na manje zagađenje vazduha i da svako od nas učini pomalo, to će biti puno za zaštitu životne sredine i ukupno za nas. Drago mi je što na današnji dan, Međunarodni dan dece, u susret Dečijoj nedelji imam priliku da sadim drveće sa svojim drugarima izviđačima i znam da će mnoga deca uživati u hladu i u igralištu koje ćemo srediti. Zaista to nas motiviše za dalje akcije i jako sam srećna još jednom što smo danas ovde. Milica Popović. Moje ime je Nadežda Mandić, ja sam načelnik odreda izviđača Hajduk iz Bogatića. Ovo je samo jedna u nizu akcija koju sprovodimo u cilju zaštite ekološke sredine i unapređenje lokalne zajednice. Ova akcija se sprovodi povodom Međunarodnog dana dece i u susret Dečijoj nedelji. Nadam se da će naši sugrađani prepoznati značaj ovih akcija i u budućnosti nam se pridružiti jer je on u interesu svih nas. Ne, pa zašto ovdje ispod? Ima neko da mi daje?